I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na kanal pod imenom Gamers TV i danas igramo Dungeon Hunter 4. Ja sam već počeo gledat video, pa ću ga skipat. Skip. Ne radi skip. Dobro, sad biramo lika. Njega fancy. Čarobnjak, streličar. Ljudi, ja sam se već odlučio, ja sam ovaj mi se pretirano sviđao. Ok, ajmo početi. Name. Gamers. 2. 3. Ok, izgleda da ne može biti brojkice. Ok. I sad se učitava. Ne znam zašto se učitava, ljudi, to se učitava. Sve crno, black. Pa oni opet ratuju. To je bilo u videu pa sam sad rekao opet. Sve su tako kockicasti. Svi. Ok, ajmo mi to preskočiti. Opet se učitava. Ovo učitavanje u ovoj igrici je nenormalno. Vidi, tu su dva... Tu su zmaji i orao. Je valjda. Dobro, kad ću ja početi igrati igricu? Ja želim ljudi početi igrati igricu. Ali još uvijek gledam samo video. Mogu li preskočiti ovaj video? Izgleda ovaj video. To sam ja. Ajmo započeti. Ja vidite da hodam. Da pomognemo čoveku. Šta sad? Vidi di sam došao. Ovaj je velik. Jednorog. Ili dvorog. Bože, što neće da umre. Jao, vidi, opali ga grom. Jao, ne, opet ovo stvoritelj. Da kornjaka. O ne, umre, to je briga da sam vidio. Vidi, još to. Štrknut, ha? Štrknut. Ajde, umri, ajde. Zašto mi se ova lubanja na mapi nasilja? Jer je tu ova čudovišta. Vidi, on mene udario. Zašto on mene udario? Što sam ja njemu škrivio? Jao, vidi šta su dosadni. Zašto ne mogu jednostavno sam da išetam se? Jao, što mrzim prakse u ovim igricama. Dobro, idem dalje. Ja tu ne mogu da prođem. Dobro, ajmo na drugu stranu. To ne možem. Pa di da idem? Golding! Šalim se, nije imati, ali je gold. Ja nisam... Jel ja to... Dobro, nije bitno, ajmo dalje. Crkni. Ne dirati moje ljude ne diraj. Samo ja mogu da tučem svoje ratnike kad su bezobrazni. Mislim, kad su glupi, kad se pravi pamet. Ti ješ meni, eto, oći. Open chest. Ljudi, dobili smo nešto. Šta sad? Kapica.
ružno izgleda. Što se još desilo? To nije ništa. Vidi. Ne mogu tu da probam, ne mogu ni tu da probam. Gdje mogu? Tu mogu da probam. Vidi. Hello, vidi. Jej, level up! Wow! Šta? Ma nije bitno. To. Šta? Sad kontam. Pričajte. Tako. I mean, why not? Oh, then why is one who wears the Legion armor running away? Running away? What? That's... No. I'm strategically withdrawing. Really, it's over. Castle Valance herself burns. Horrible pillars of smoke, billowing ashes dancing about the air and all that. Što meni čini dosadno. Ali dobro, ajde, pustit ću vam. Ne znam baš da li vam se bude, ako vas se bude sviđalo, recite. Ako vam se bude sviđao video, ako vam se ne bude sviđao, jebika. A vidi, ovaj još uvijek pokušava da priča. I još uvijek nešto priča. Skoro si ga ubio sa tino. Kako se bojiš? Sad ću ja da ih zakoljem. Sad ja moram za njim. Ajoj, u dvorac sam ušao, jebote. Ljud, meni se ne sviđa ovaj dvorac, ja ne želim da uđem u njega. Mislim da će me napast neko čudovište. Koji izgleda kao Anubis, nešto nenormalno. Ali dobra onda. Vidi. Šta je to? Kosti. Koji asti? Crknut ćeš. Svi ćete crknuti ovako i onako. Bar se nadam da ćete crknuti. Ne želim da vi živite. Ovaj mi je ruž. Ovaj tu je plavkasti ruž. Čačka se zube. Pusti ti ta situation. Velečija. Znaš šta, moramo openat shop. Šta trebam baj? Ne znam šta sam bajo. Nešto sam bajo. Let's go! Yes! Ne znam šta sam napravio. Okej. Ja moram tebe da pratim. Ja moram tu. Mi smo upgradeali. Mi smo level up. Back. Ajmo dalje. Ok, ajmo.
Ušli smo u neku Velecijanu. Mislim da to nije dobro, ali jebika. Šta se mora, mora se. Mislim, ne znam da li smo morali ići tamo, ali dobro. Recimo da smo morali. Da. Whatever caused this destruction would still be about. Možda se meni činilo, ja sam čuo nekog da vrišti. Postoji mapa, postoji mapa, postoji mapa. Ja moram u onom pravcu. Pravno. You must save them. I was separated from my group. Ona je when they sisterki were near the water park. Keira. You must save them. Ja, Kada si bitno. Napad! Ne znam koga ubijam, a koga trebam da... Mislim, ne moram nikog baš da branim, ali... Ja moram tamo. U onu stranu. A umrite! Umrite. Ljudi, ja još nisam probao novi napad. Ovaj tu, taj. Sad ja znam kuda trebam idem. Ej, dođi vamo za... Boom! Yes! Mi moramo tu da idemo. Šta si ti, moj? Tako da si imaš. Umrite! Vi odreda! Ti crpi. Au! Jao, promašio sam. Dobro. Au. Isto mene gađa. Mene. Ljudi, ovo je nenormalno šta ih ima. Zašto vas ima toliko? Pa umrite jednostavno. Jebote, jeste dosadni. Aj sam umrite. Molim vas da me umre. Jes, ljudi, level 4, idemo dalje. Ja sam lupo. Jao. Možemo ovo nekad. Jo, level 10. Samo ćemo skill point, tako. Da nam napad bude malo jači. Back. Mislim, svakako je dobar, ali da bude još malo dobar. Vidi ovo. Rađaju se, brate, ko da ih je... trilijun. Molim te vas, nemojte se više spanjati. Vid. Sa tebe moram da kažem. Vidi ovo. Gledamo. Helpa ću tebi, samo malo sačekaj. Može autati iz ovog kesila. Iz glavi. Skrinje! Opet se spavno. Sad ću. Sad ću da ne. Samo. Dajte. Idemo svi na okupu. I svi crknite. Na okupu. Čekaj, piši nešto.
Yes! Hvala Bogu! Ja! Tamo moram? Ne može. Ljudi moji, a zašto ih ima tako puno? A vidi ih. Gold dingot. Nije baš gold dingot, ali dobro. Vidi njihovo. Aaaaaa, fuck. Ljudi, ovo neće dobro da završi, ali dobro. Neka bude tako. Kako mora da bude. Neka svi potrebno. Čavkri. Ja moram u onom pravcu. Kako ja da dođem do tog pravca kad ništa hashtag. Ej, ja moram da otvorim škrinju. I vi morate da sačekate kad ja otvaram škrinju. A briga me za njega, neću da ga ubijam. Vidi, ovo su neki vičezovi. Zašto si ti crven? Ne znam. Bio ti crven ili ne bio, sad si umro. Ajmo biti level up. Ne, beži, ne želim da se tučem. Jes, otišli smo negdje. Wow, jesi žešće umro, brate dragi. Sačekajte, samo malo. Sačekajte, pauza. Evo nas ljudi nazad. Idemo da nastavimo, meni se čini da mi njega moramo da ubijemo. Ja ću da umrem. Ne mogu da iskoristim opet taj napad, zašto? Disi. Umri. Yes! Ubio sam ga! Sam ga ubio? Jesam, ubio sam ga. Čekaj sad da se level upam pa ti nastavi. Ovaj skill. Yes. Tak. Back. Yes! Čingedan. Super, hvala ti Čingedan. Što sad? Je to izlaz? Yes! Ćao Keslu, jest da sam pola čudovišta ostavio, ali nema veze. Nek preživljavaju tamo kako im treba i kako ne treba. Nema veze, ova čudovišta opet ubijaju na sve strane. Na sve strane kolju ljudi. Pa ovo nije moguće. I ljudi, ja ću da ovdje završim ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!